ženo, oslobođena si svoje bolesti. Gledajte, gledajte, ona je izlečena. To je čudo. Dođite i vidite. Slava Gospodu! 18 godina. Bog nek me čuva. Radite! Ima 6 dana za rad. Pa jednog od tih dana dođite da se lečite. A ne baš u subotu. Licemeri, subotom svaki od vas odvezuje svog vola ili magarca iz jasala i vodi ga da se napoji. A ovu Avramovu čerku Sotona drži vezanu već 18 godina. Zar je nije trebalo osloboditi subotom? Dobri učitelju, šta treba da radim da zadobijem večni život? Zašto me nazivaš dobrim? Samo Bog je dobar. Znaš zapovesti Božije. Ne čini preljube. Ne ubij, ne svedoči lažno na bližnjeg svog. Poštuj svoju majku i oca. Od rane mladosti se pridržavam svih tih zapovesti. Ima još nešto što moraš da uradiš. Moraš prodati sve što imaš i dati novac sirotinji. Sticati nebesko bogatstvo. Tada dođi i mene sledi. Ali mi smo trgovci. I to bogati. Kako je samo teško bogatašu da uđe u carstvo nebesko. Teže je bogatašu ući u Božije carstvo nego kamili da se provuče kroz iglene uši. Dobri učitelju, šta treba da radim da zadobijem večni život? Zašto me nazivaš dobrim? Samo Bog je dobar. Znaš zapovesti Božije. Ne čini preljube. Ne ubij, ne svedoči lažno na bližnjeg svog. Poštuj svoju majku i oca. Od rane mladosti se pridržavam svih tih zapovesti. Ima još nešto što moraš da uradiš. Moraš prodati sve što imaš i dati novac sirotinji. Sticati nebesko bogatstvo. Tada dođi i mene sledi. Ali mi smo trgovci. I to bogati. Kako je samo teško bogatašu da uđe u carstvo nebesko. Teže je bogatašu ući u Božije carstvo nego kamili da se provuče kroz iglene uši. Pa ko se onda može spasiti? Što je čoveku nemoguće, Bogu je moguće. Kada će tačno doći carstvo Božije? Carstvo Božije ne dolazi tako da se može videti. Niko neće reći, gle, eno ga ili evo ga. Jer Božije carstvo je u vama. Doći će dan kada ćete poželjeti da vidite Sina Čovečijeg, ali ga neće biti. I kao što munja zasija na nebu i bljesne s kraja na kraj, tako će doći i dan Sina Čovečijeg. Ali on prvo mora puno da pati, da bude odbačen od sadašnjeg naraštaja. Lakše će i nebo i zemlja iščeznuti nego što se od zakona Božijeg i za mrvicu može odstupiti. Kažem vam da su mnogi proroci i carevi želi da vide ono što vi gledate i nisu mogli. I da čuju ono što vi slušate, ali nisu čuli. Šta da radim? Šta kaže Sveto pismo? Kako ga tumačite? Ljubi Gospoda svoga. Svim srcem i svom dušom i svom snagom i svim umom svojim. I bližnjega kao samog sebe. Pravo ste, radite tako i živet ćete. Ko je moj bližnji? Nisu ovi vojnici. A Cezar? Jednoga dana na putu od Jerusalima do Jerihona, lopovi su napali jednog čoveka.
Skinuli su ga, pretukli i ostavili polumrtvog. Slučajno je tim putem naišao jedan sveštenik. Kada je video nesrećenog, zaobišao ga i nastavio drugom stranom. Isto tako i neki levit mu priđe i zaobiđe ga i nastavi drugom stranom. Ali onda tim putem naiđe jedan Samarićanin i kada ugleda u nesrećenog, sažali se nad njim. Priđe mu i uljem i vinom očisti rane i previ ga. Onda ga stavi na svoju mazgu i odrede do prve gostionice da ga zbrine. Sljedećeg dana je gostioničaru dao 2 srebrnjaka da se brine o ranjenom čoveku i reče: a kada se vratim, daću ti još za sve što potrošiš na njega. Ko se od ove trojice poneo kao bližnji prema čoveku koga su napali lopovi? Onaj koji mu je pomogao. Vi onda činite to isto. Ah, pustite decu k meni i ne branite im. Za takve je carstvo nebesko. Uistinu vam kažem, niko ko kao dete ne primi Božije carstvo, neće drugačije ući u njega. I svako ko ovo dete prihvati u moje ime, prihvata mene. Ako mene prima, prima ono koji me je poslao. A najmanji među vama je najveći. Šta se dešava? O čemu se radi? Isus iz Nazareta prolazi. Isuse! Isuse! Sine Davidov, smiluj mi se! Šta hoćeš da učinim za tebe? Želim da progledam. Onda progledaj. Tvoja te vera ozdravila. Ja vidim. Ja vidim. Ja vidim. Dok je Isus putovao ka Jerusalimu, svuda su ga susretali mnogi ljudi, moleći ga da im pokaže put spasenja i još više ih pouči u carstvu Božije. Moj čovjek je istinski prorok. Moj gospod i gospodaru, spasi me. O Bože, spasi nas, spasi nas! Slavite Gospoda! Pokaži nam pravi put, Gospode! To je poreznik! Zakeju, siđi brzo, jer danas moram odsesti u tvojoj kući. Mojoj kući? Ko bi želao odsesti u njegovoj kući? Kako Zahij poznaje Isusa? Čujte, daću pola svoje imovine sirotinje. A ako sam nekog prevario, vratit ću mu 4 puta više. Oh!
Ne mogu da verujem. Poreznik da vraća porez nazad. Nemoguće. Danas je u ovoj kući stiglo spasenje. Jer i ovaj čovjek je sin Avramov. Sin čovečiji je došao da spasi izgubljeno. Slušajte. Idemo u Jerusalim. Gde će se sve o čemu su proroci pisali o sinu čovečijem obistiniti. Predat će ga u ruke paganima, koji će mu se smejati i sramno se prema njemu odnositi. Bičeva će ga i ubiti. Ali na treći dan on će vaskrsnuti. Mada Isus znao da će postradati za grehe ljudske, on pođe prema Jerusalimu. Mnogi ljudi su se radovali njegovom dolasku i proglasili ga svojim carem. Učitelju, učutkaj svoje učenike. Kažem vam, kada bi oni začutali, i samo bi kamenje progovorilo. Mir, čas, zdravlje. Svoje vreme znao put do mira, ali ti ga nisi prepoznao. Doći će dani kada će tvoji neprijatelji podići bedeme i saterati te sa svih strana i unutar tih bedema te uništiti. I tebe i tvoju decu. I neće ostati ni kamen na kamenu, jer nisi prepoznao vreme u kojem si pohođen. Sveti hram u Jerusalimu postao je pijaca, umjesto da bude mesto molitve. Pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanest, dvanest, trinest, četrnest, petnest, šestnest, sedamnest, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Pisano je! Moja će kuća biti kuća molitve, a vi ste pretvorili u lopovsku jazbinu. Ide da istera moje životinje. Drž ga, drž ga.